Dobar dan, zaludni čoveče. Na pravom si mestu, ne menjaj kanal. Zaprati kanal ako već nisi i ostani tu što duže, ali samo uz pomoć tebe mogu da postanem milioner. Samo što više gledaj te moje snimke. Danas ću vam pokazati Huawei Fitness narukvicu Band 4. Evo, ja to nisam ni otvorio, pa evo sad ćemo zajedno. Evo, vidite kako izgleda. Evo. Huawei Band 4 model ADS povlaka B29. Sad ćemo da je otvorimo, da vidimo kako je to izgleda. Trešćemo sve da vidimo šta ima unutra. Evo, nije ostalo ništa. To je što je. Znači, ovo su neke knjižice sa uputstvima. Evo je i druga knjižica. Dobro, to ćemo kasnije da gledamo. Evo je narukvice. Hajde da vidimo šta tu dolazi. Kao što vidite, punjača nema nigde. Evo vidite gde se nalazi ovaj USB. Evo je narukvica. Ovo je Huawei Fitness narukvica, sad kako ko više voli, sa ekranom od 0,96 inča u boji i sa rezolucijom od 160x80 piksela. Na displeju možete vidjeti informacije kao što su vreme i datum, fitness parametre i obaveštenja iz aplikacija. Takođe, postoje opcije i praćenja rada srca i spavanja, mogu se pratiti različite aktivnosti poput hodanja, trčanja i vožnje bicikla. Šta bi još mogao? Uređaj je vodootporan, kažu na dubinama do 50 metara i može da se usklađuje sa uređajima koji koriste Android od 4.4 pa naviše ili iOS 9.0 pa novije softvere kod iPhone-a. Narukvica ima Bluetooth 4.2, nudi se u tri boje, u crnoj, pink i amber. Ima bateriju od 91 maha. Takođe, postoji i USB konektor koji olakšava punjenje uređaja, pošto kod prethodnih narukvica, imam jednu snimiću, vadio se ovaj deo pa se stavlja u punjač, sad je to dosta jednostavnije. Cena ove narukvice je između 6 i 7 hiljada dinara u radnjama. Nećemo sada reklamiramo nikog, pošto nismo plaćeni za to, jeli? Ovde sa unutrašnje strane imate ovaj, evo vidite, taster sa jedne i sa druge strane, koji kad pritisnete, samo malo, možete da
da odvojite narukvicu od kućišta i ovo je USB koji možete da stavite u računar ili laptop i tako da punite uređaj. Evo, da vidimo šta tu ima. Evo šta ima jezika. Evo stavit ćemo engleski. Evo vidite. Da biste aktivirali uopšte sat, morate da instalirate aplikaciju i da povežete ovaj, vašu narukvicu sa telefonom. Evo imate ovde vidite ovaj taster na dodir. Evo vidite šta sve tu pokazuje. Evo koraci. Evo gledajte. Evo, videli ste, to je ovaj Huawei Fitness narukvica Band 4. Ostanite na mom kanalu, prijavite se, uključite ono zvonce da dobijete obaveštenje o novim video snimcima i gledajte što više i što duže, jer samo uz pomoć vas mogu da postanem milioner. Pozdravljam vas do sledećeg videa.